Vi morate da razumete da ste vi direktno žrtve, odnosno posledica vaše ugrožavanja vaše imovine je direktno posledica jedne nakaradne razvojne politike. Znači, vi ste direktno posledica jedne nakaradne razvojne politike u kojoj se smatra da će za boljitak, ekonomski boljitak ove zemlje, biti bolje da se na sve načine, perfidnim metodama, učini rudarstvo sve više i više lakim za inostrane i domaće rudne kompanije, odnosno da se razne bitange i secike se i vucibatine mogu baviti rudarstvom u Srbiji. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem to da je prosto ovom metodom snižavanja cene od eksproprijacije, eksproprijacijom, zapravo se omogućava raznim vucibatinama da nam dolaze ovde i da sprovode svoje rudarske projekte, da pripremaju projekte kao što to mnoge sad privatne male kompanije rade po Srbiji, rade razne primenjene geološke istraživanja i onda ih prodaju velikim stranim kompanijama, te rezultate, koje onda imaju vlast u ovoj zemlji, to nije samo ova vlast, to je počelo već sa prethodnom, koja trguje uticajem i koja za neke privatne interese olakšava tim kompanijama da, na primer, evo sad direktno u slučaju Ziđina, na primer da otvori flotaciju, krivotsku flotaciju bez projekta, da otvori bez procene uticaja, da nama dolazi, evo ja sam čuo, nisam prisustuo, naravno neće nas pozvati, pošto znaju s kim bi oni imali posla, oni vama iznose neke razvojne planove sledećih 50 godina, bez da su uradili javne konsultacije, bez da su uradili javne konsultacije o prostornom planu, bez da su uradili javne konsultacije o strateške proceni uticaja. Kineska kompanija koja to radi, naravno uz saglasnost naše domaće kamarile koja vodi sve ovo, zapravo krši sva naša prava. Znači, postavlja se pitanje kako vama pomoći. Video sam da postoji jedno, ajte da kažemo, jedan proglas ili saopštenje ili kako ste ga vi nazvali, u kome se traži određeni nivo cene. Ja recimo isto tako znam da je u Krivelju određeni sudski proces su već doveli do određenih presuda vezano za visinu imovine, tako da tu se više ili manje može govoriti o tome da je kod vas ključna tema nivo cene koji bi vi dobili. Međutim, ja ću isto tako otvoreno da vam kažem, ja sam neko ko se raseljavanjima bavio od 2006. godine. Znači, prvo sam se bavio i romskim raseljavanjima u Beogradu kada su bili raseljavani, pa sam se bavio raseljavanjima vezano za ugalj, pa sam se bavio raseljavanjima vezano za puteve. Nije tako jednostavno uzeti i preseliti se negde. Nije tako jednostavno, posebno kad ste u ovako velikom broju kao što ste vi. Vi postajete lovina. Znači, vi onog momenta kada bude proglašen javni interes, kada krene neki novac da se sliva prema vama, recimo da uzmemo idealni slučaj da se neki novac slije, vi postajete lovina. Znači, vama će svesno i namerno u široj okolini će cena nekretnina da skoči, na primer. Druga stvar, građevinski materijal će da skoči. Treća stvar i najbitnija stvar, gde ćete vi i kako ćete vi otići u neku, ajde da kažemo, dobro, mnogi od vas vjerojatno imaju negde rođake ili prijatelje ili znate neko selo, ne znam šta, ali nije to tako jednostavno uzeti ceo jedan život, celu jednu istoriju života i preneti negde. Tako da tu nastaju ozbiljna pitanja, ozbiljne dileme i to su stvari koje vi morate ozbiljno da razmotrite. Nije to tek tako da se bezglavo uleti u eksproprijaciju. Zbog toga ja recimo često insistiram da se pokuša sa kolektivnim preseljenjem, zato jer kolektivno preseljenje podrazumeva poznate ljude sa kojima ću u budućnosti da živim, podrazumeva tu neku socijalnu infrastrukturu, pomaganje jednim drugima i tako dalje. Ali to su sad možda filozofska pitanja za koje vi možda sad u ovom momentu niste zainteresovani, ali ja otvoreno govorim da ja znam mnogi slučajeve ljudi koji su se preselili i u roku do 6 meseci su umrli. Zašto? Zato jer je čovek kao da si ga iščupao. Kao drvo kad iščupaš i ne možeš da ga presadiš, da koristi malo slikoviti govor, ali ja znam takve činjenice. Isto tako znam činjenice da su ljudi uzeli pare, pa se kupilo ovo, pa se kupio auto, pa se kupio drugi auto, pa se ovo i ono i na kraju se ostalo bez para. Zemlja se više nije imala, onaj traktor i ono što si tu proizvodio ili ne znam ja šta si imao, to je otišlo. Ti tvoj način proizvođenja i privređivanja vrlo teško se menja to tek tako. Tako da ja sam došao iz tog razloga da vas upozorim da tu ne da vas odvraćam od eksproprijacije, nego da vas upozorim da je eksproprijacija kompleksan proces, da nije džabe ono planovi raseljavanja, ono što se sad dešava u Krivelju,